Ova odluka što je vlada Republike Srbije donela da se pomogne đacima sa Kosova i Metohije, takozvana đačka pomoć, mislim da će to biti od velikog značaja za učenike. Odaziv je dobar, mi imamo još jedan dan rok da prikupimo dokumentaciju, da se to pošalje opštini. Za sada su uglavnom prikupili dokumentaciju, znači još samo mi da preuredimo dokumentaciju i da uputimo zahtev za isplatu te đačke pomoći. Mislim da će to učenicima puno da znači, bit će u svakom slučaju rasterećeniji, moći će makar užinu da imaju obezbeđenu, a na kraju mogu i te pare da štede, pa onda da ih iskoriste negde kad dođe recimo vreme za ekskurziju ili tako nešto.